večer svima. Uvaženi prijatelji, drugarice i drugovi, mi u SDP-u kažemo smrt fašizmu, ja ću tako početi iz razloga što sve ono što su rekli moji prethodnici nije ništa drugo nego fašizam. Ja volim Bosnu i Hercegovinu i hvala Nedimu na ovim rečima zato što nemam drugu državu. Evo već 3 mjeseca svima njima poručujem, ukoliko je ne volite, šta tražite u njoj? Hajde krenite, imate svoje rezervne države, volj vam Beograd, Zagreb, Beč, Kipar, tamo ste napravili svoje kule i gradove, krenite tamo. Međutim, izgleda žele još malo da uzmu od ovog naroda. 250.000 ljudi je napustilo Bosnu i Hercegovinu od 2013. do danas. Izgubili smo grad veličine Banja Luke. To je za jedan mandat ovih fašista. Imamo crvene fašiste u Banja Luci, zelene fašiste u Sarajevu i ove šarene ili kockaste u Mostaru, kako vam volje. Ja sam čovjek koji sve svoje grehe rešavam sam sa sobom. Nikada ne lajem nikome iza leđa, nego samo u oči. Čuo sam ovih dana da ovaj nesretni Ramić, valjda ministar, ali šta god radi, nisam ni siguran, stalo nešto mene spominje ovde po Bratuncu, po Srebrenici, po Zvorniku, ali ja znam šta njega boli. Neko od ovih ljudi iz ove sale će posle oktobra doći na njegovo mesto. To se ja uveravam. A onda izlazi na svetlost dana sav kriminal koji je radio unazad 4 godine. Šta će biti tog dana kada čitava javnost u Bosni i Hercegovini bude videla da su kupovali ljude za šaku maraka, da su Bošnjacima, povratnicima koji su SDA davali pomoć ovim drugima nikada. Zato što nisu SDA. Zato volimo ovu državu, zato smo drugačiji od svih ostalih. Dakle, ima jedna stvar. Danas sam jednom njegovom kolegi u Prijedoru, nekakvom Hamziću, on je valjda u Veću naroda, prvi put čujem u životu za njega, rekao jednu stvar. Gospodo, birajte vreme i mesto javno. Evo mene, evo Nedima, evo Kebe, evo Ese, evo svih nas. Iznesem argumente. Ja o vama imam tonu papira. A ja vas preklinjem, iznesite jedan za mene. Samo jedan. Ja sam, dragi prijatelji, u decembru podneo ostavku na mesto zamjenika ministra civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Ovih pola iz SDA bi se ubilo da dođe na to mesto. Vratio mandat onom nesretnom Zvizdiću, 3 mjeseca nije znao kako da me razreši. 3 mjeseca ga zovem, kažem, čovječe, razrešim, hoću kući svoju u Banja Luku. Kaže, nismo imali slučaj takav do sada, ne znamo kako te razrešim. E to je apsurd ove države. Ali ima jedna stvar. Dugo smo mi pravili ovaj proevropski blok i bilo je muka, znaju vi ljudi iz prvog reda kakve su muke bile. I vrlo često mi mlađa ekipa, Keba, Nedi, Mesu, ja, pomagali su tu ova starija ekipa, Enes i Sadik, da ovu priču prevedemo kraju, da ona bude pobednička. Imali smo veliku podršku. Ja ću biti subjektivan, imam pravo na to reći, prvenstveno našeg predsjednika Nikšića, a naravno i Željka i naravno i celog rukovodstva nezavisnog bloka. Ja znam da njima ovo smeta. Šta da kažu i Bakir, i Milorad, i Dragan, kad se pojavi Srbin i kaže Bosna je moja država. Kada kaže ja sam Srbin i Bosanac. Kada Nenim kaže da, mi možemo živimo zajedno. Oni nemaju ništa protiv toga. Njihove matrice tada padaju. Sa mnom večeras i moj drug Dario iz Banja Luke, Dario član glavnog odbora
SDP-a, kandidat SDP-a za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, čovjek koji im pravi haos u Banja Luci 24 sata, koji ne da režimu da spava 365 dana u godini, ja i on svaki dan dobijem barem po jedno 100 pretnje. Te ubiće nas, te zaklaće nas, te stavit će nas tamo, stavit će nas vama. I da li ovako manje, mogli bi negde ga stave, mene ima. Teško, teško da me stave. I često ljudi nas pitaju, jel se bojite? Ljudi, čega da se bojimo svoje države? Onog fašiste Dodika ili njegovog brata Bakira ili Dragana, ne razumem čega, koga. Evo večeras SDA ima skup, nazovimo skup u Banja Luci. Rezervisali su jednu salu koja je ćošak ove sale. Dovukli su 5 autobusa iz Sanskog Mosta i Tuzle i glume kako oni smeju da se pojave u Banja Luci. Sa 40 ljudi u obezbeđenju je Bakir došao. I znate koga čuva? Dodikova policija. Njegovog brata koalicijenog. Dodikova policija! I ima jedna stvar. Često mi i moj predsednik Nervin kaže malo lakše, nemoj, čuvaj se, pazi. Obećao sam im to na početku kampanje, obećam im večeras pred vama. Pakao ću im napraviti ovih 15 dana. I jednima, i drugima, i trećima. Pregazit ću ih. I da vam kažem jednu stvar. Nemam nikakvu dilemu. Iz koalicije Proevropski blok u ovoj regiji sigurno ide direktan mandat u Narodnu skupštinu. Vi sigurno odavde imate jednog ili dva delegata u Veću naroda i sigurno po jednog ministra u vladi i Republike Srpske federacije. Pa je li malo ljudi? Ali vas molim jednu stvar. Ja mislim, ja sam imao temperaturu do sinoća, a pre bi umro nego da ne rođem ovde, podržim svoje prijatelje i braću. Jako je bitno da sve ove ljude sa liste podržite. Jako je bitno kada se raziđemo večeras. Sve koje poznajete, komšije, prijatelje, one koje ne znate, naš glas mora da se čuje sve do 7. oktobra. Nemojte da vas plaše. Nemojte preklinjem vas da vas kupuju za 50 maraka. Spreman sam javno da izađem svako večer, da dođem svaki dan, koliko bilo ko od vas bude mi maltretiran, s bilo čije strane. Jer ima jedna stvar. Ovaj kraj ovde nosi jednu posebnu, nažalost, tužnu priču. Stradanja koje su Bošnjaci preživjeli u ovom kraju meni daju za pravo samo jednu stvar. Dok god sam živ i moja generacija, to ne sme više nikada se ponovi. Budite sigurni jednu stvar. Za svoje prijatelje u prvom redu, za sve vas, ali vas uveravam, spreman sam život da dam. Neće nam oteti državu. Hvala vam puno.